Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate još jedan intervju izdanju Balkan Info produkcije. Ja sam Ivana Antonijević, a naš današnji gost je Slavko Zec. Slavko je svetski šampion u fitnessu, doktor prirodne medicine, fotograf i, kako je sam rekao pre početka emisije, pet osoba, pet zanimanja u jednom čoveku. Slavko, dobar dan i dobro nam došlo na Balkan Info. Dobro vas našla. Drago mi je što ste me pozvali i osjećam se prijatno u vašem studiju. Kako ste i sami rekli, ja imam baš dosta zanimanja. Pored toga što ste naveli, bavim se i fotografijom i videografijom. Nešto izostavila, slobodno me ispred. Odgrijeva sam i dobermana, volim životinje. Tako da, eto, kao i vaš kolega, umem i da montiram video snimke. Počeo sam i da radim na svom YouTube kanalu i da malo edukujem ljude o fitnessu i pored tih emisija pravimo emisije o psima i tako, ima svašta zanimljivo. Isto tako, ako sam zaboravila, neću ti persirati, ali da bi ovako teko nekako, da, prijatnije razgovor i opuštenije, inače, ti si nutricionista, ali tako jeste, isto. Jeste i fitness trener i generalni predsjednik Svetske fitness federacije za Srbiju, izglasan u Mumbai u Indiji, na svetskom kongresu. Organizator raznih takmičenja u fitnessu, spremam dosta devojaka i momaka za takmičenja, tako da eto, to je neko polje kojim se bavim. I to je zanimljivo. Isto tako si fotograf, slikaš, kažemo, deli su ti budući fitness takmičari. Jeste. Imao sam tu baš zavidnih rezultata i sa devojkama i sa momcima, čak i do svetskih razmera. Osobno mogu reći, moja najveća referenca je Miša Vozanić, koji je više puta svetski šampion, dobio je Elite Pro kartu FBB ovde u Srbiji, sad je odnedavno dobio i profesionalnu kartu u Americi, nekoliko puta zaredom, odnosno 5-6 puta je očetko Amerikance u Fuglu iz nedelje u nedelju, ništa mu nisu mogli, čak na njihovom terenu, postoje profesionalac i sad radi na tome da se kvalifikuje za Olimpiju. To je sam vrh fitnessa i bodybuilding. Pa lepo. Ajde krenemo od samog početka. Kako si se ti našao u fitness svetu? Je to bila želja od detinjstva ili te život totalno odveo na drugu stranu? Pa to je baš jedna zanimljiva priča, da sam ja na moju visinu od 1,87 imao samo 49 kg. Onda možete da zamislite na šta je to ličilo. Jeste. Pa to nemaju ni u Africi. Inače, nisam neka izjelica, niti sam voleo da jedem, i dan danas, kad bi postojala neka tableta da se popija da ne moram da jedem, ja bi to odabrao. Tako da sam u nekim emisijama i gostovao, pa su onda stavili naslov, pobedila je kišna glista. Jer sam ja rekao da sam bio tako mršav kao kišna glista ili armatura šestica, razumete? I onda, to je bio onaj period kad je bilo bombardovanje. I onda smo ja i moja dvojica drugova odlučili da napravimo teretanu od betonskih tegova. Tu sam se susreo prvi put sa građevinom, pa smo onda nešto improvizovali. I onda ja tako vežbajući, pošto sam odmah napravio svoj dnevnik i statistiku, kako to da obime nadlaktice, podlaktice, nogu, struka, sve. Kako bi želao da... Jeste, odmah sam ja napravio plan, to mi je bio jedan odličan vodič. A toga ništa nije bilo, samo kože? Ništa, mršavost totalna. Ne mogu reći da je bio neki kompleks, možda i jeste, hteo sam samo da budem normalan, nisam ja tada imao neke prevelike ambicije. Međutim, izmerim ja obim ruke, na primjer, bilo je tad možda 22-3 cm obim. I uradim ja malo koju seriju bicepsa. Ja izmerim opet, 2 cm više. U ruku, što je ovo? Daj da izmerim ponovo. A ono veće, rekao, što je ovo ruku? Ja odmah počeo računati. Aha, znači, 4:50, ono imaću ruku, što je negar, nemoguće. I onda sam u stvari počeo da saznajem zbog čega je to. Međutim, putem kontrakcije mišića dolazi krv u taj isti mišić i onda to se naziva mišićna pumpa, gde je povećan protok krvi u taj mišić. I onda je to počelo da u meni izaziva neko interesovanje, zbog čega to tako se baš dešava,
pa šta onda ako ta krv tu dospe, šta treba da bude u krvi da bi bolje bilo. I to je išlo u dubiozu bez granica, tako da ja i dan danas imam, pa evo kao što je ovaj vaš sto ovde, možda toliko hrpu svesaka i do pre 3 godine od moje 18. godine ja imam svaki obrok zapisan. Tačno po satima, svaki gutljaj vode, znao sam čak koliko je moj gutljaj ima decilitara. Jer kad sam išao u srednju školu, bilo je mrsko da nosim čašu, pošto tad nije bilo flaširane vode, onda se nagnem ispod česme i pijem i sad da ne bi nosio čašu, da se to ne razbije, da se ne smrska. Kući sam potegao iz čaše i vidio koliko mi treba da progutam da bi ja ta dva decilita popio. E, do te perfekcije sam ja išao i onda sam počeo da učim, tad nije bilo nešto ni interneta. Tad je bilo ono preko telefona, pa ono čeka 100 godina da bi ti nešto učitala. Niti je bilo nešto da se ti možeš edukovati. I onda sam sve tako sam saznavao, čitao knjige. E onda jedan drug mi na autobuskoj stanici u Bačkoj Palanci kaže: "E, Slavko, ima neko takmičenje, kaže, u fitnessu, da li bi ti išao?" Pa ja nemam pojma, ni u životu nisam ni gledao kako to takmičenje izgleda. Ja odmah kažem hoću. A si se bavio nekim sportom pre toga? Nikad. Nikad. Bio sam antisportista. Da se digne moj nastavnik iz groba, on ne bi mogao da veruje, da. Totalno sam bio antitalenat, da šutnem loptu od napred, ona bi iza mene otišla. I tako se svi bili čudili, čak su se svi smejali, bilo je nespojivo, ono kao ja i teretana. I posle, kad sam ja izrazio neku ambiciju da želim da se takmičim, da hoću da budem i svetski šampion, ja sam bio ismevan. Ali ja svaki put nisam sebe doživljavao zbog toga sam tako mršav. Da sam kao nešto bio tužan, sputan, ne znam ja, nego sam ja sebe doživljavao kao da sam već šampion. Ja sam se svaki put radovao, svaki taj trening je bio rađen sa adrenalinom, jer sam ja stalno imao tu vizualizaciju kako izgleda ta moja pobeda tog trenutka na tom takmičenju i šta ću ja imati u životu od toga i koliko ću ja ljudi upoznati, jer sam bio i na selu, nisam mogao tu da upoznam neke uspešne ljude od kojih bi mogao nešto da naučim i tako dalje. I to je bila jedna spona mene i nekog mog školovanja u tom smislu, da dođem do nekih uspešnih ljudi, da dođem na neka javna mesta, volim medije, preko 500 emisija imam gde sam gostovao na svim mogućim televizijama, čak i u inostranstvu. I sećam se prvi put kad sam odlučio da idem da gostujem na televiziju, znao sam, ako ne odem, neću biti poznat. A da bi bio poznat, moram da idem prvo na televiziju. A ako sam već poznat, znači onda ću imati više šanse i ljudi će me prepoznavati, moće nešto da čuju o meni i to će mi proširiti moje granice. I ja onda krenuo i joj, trema me počela pucati, šta da kažem, sad ako nešto kažem glupo, smejećim se ljudi, ispade budala, razumijem. To je bilo posle, kad si na početku krenuo se baš. I na kraju to sve tako dobro je išlo, hvala Bogu, i to mi se tako dopalo, onda sam stalno volio da gostujem negde. I onda je došlo to prvo takmičenje, to je bilo u pivnicama. Kako ti je trenirao i spremao da budeš fitness? Ja sam, da kažem, potomak škole Petra Čelika. Petra Čelik je naš gost. Petra Čelik je neverovatan čovek. Do duše naljutio se na mene. Zašto? E sad, to je ono važno što ću da kažem. Obično kad se neko na nekog naljuti, onda taj neko drugi, odnosno, na primjer sad ja, bi trebao sad nešto da sad protiv njega, da ovo, da ono, ne. Ja nikad neću seći granu na kojoj sam sedeo. Jer ja sam toliko dosta stvari naučio od tog čoveka, toliko pametnih stvari, toliko životnih nekih stvari, on je bio kao moj drugi otac. Toliko sam stvari naučio od njega da sve sam to sprovodio u dela. I video sam rezultate i benefite toga. I kad je to došlo takmičenje, ja sam bio sam popunjen, dobio sam 20 kilograma i tada sam ja bio smešan. Ishranom ili treningom sam? I ishrana i trening. Doduše, on je meni tad pomagao i kad sam bio u srednjoj školi, sećam se, sad rekao, ajde, želim i da upoznam Petra Čelika, ja onda odim kod njega, a njegova supruga tadašnja, kad ga je pozvala Petre, a ja sve očekujem sad kad se pojavi čovek, razumeš, a meni se onako kao detetu, razumeš, to je imponovalo, znate. I onda sam ja njega tako nešto pitao, pitanjem sam imao milijardu, i onda on meni kaže, ajde, napiši ti meni pitanja, pa mi ostavi tako, posle škole ja ću odgovoriti. I stvarno mi čovjek odgovarao, nije me oladio.
kao što bi današnji neki tako ljudi to radili, danas nazovete jednog, prva reč je nema vremena. I to je jedna jako loša autosugestija koja može da se uradi, treba se ugrize jezik u tog momenta kad se to izgovori. Ja sam sve to primenjivao u praksi. I onda sam slušao i kod vas neke goste koji su govorili, džabe ti ako ti pročitaš dosta knjiga, ako ti ništa ne sprovedeš u dela. Jer sad ako ja vama kažem, ajde, ne znate da vozite bicikl. I sad ja vam dam knjigu kako se to vozi. Vi nema šanse da ćete naučiti. Dok god ne sednete na njega. E tu se počela čuda neka odvijati na tom mom prvom takmičenju. I još da kažem da i dan danas čuvam sve te dokumente gde on svojeručno meni to pisao, te odgovore i sve. E onda sam tu upoznao, posle takmičenja bio sam drugi, pitali smo ti bodybuilderi koji su bili onako ogromni, kao treba još mase da dobiješ, kad treniraš tako, koliko si dobio kilo, sam ja rekao da sam dobio 20 kilograma za godinu dana, ovi nisu mogli da veruju, po kože koliš nisi onda bio. I onda, kad sam sišao s Bine, pojavi se neki doktor, neki naučnik, kaže, zdravo nekako tašna, neka metalna, ne znam, ja baš nako, kao, zdravo, moramo obaviti to, neki razgovore. Porukom, može, pa kaže, vidi, izgleda da ima šanse da se sport, fitness i bodybuilding usvoji na olimpijskim igrama. To je bilo još onda kad je bilo u Atini. I mi smo tebe odebrali da te spremamo. Ta je bila neka firma, neka mega pro iz Švajcarske, i tu su neki biznisi pokrenuti. Ruku, pa što baš mene, ja sad tu nisam, tek sam počeo, razumeš, svestan sam ja sebe, da nisam bio neki kvalitet, tek sam krenuo. E, kaže, to je bitno zato što nemaš dovoljno izgrađene temelje i važno je da mi utičemo na to da se pravilno izgrade. Dok ovi svi ostali koji su napredniji, oni su izgradili neke temelje koji su možda i pogrešni i onda je tu počela tortura. To je meni nekako bilo neverovatno, bio sam baš nako uzbuđen. Onda sam išao tamo, to je bilo u Bečeju i onda čovek sedi tako za stolom i pričam informacije, ali baš sve one koje mene interesuju. Čovek je toliko znanja ima da sam ja bio fasciniran. I gledao sam ga tako u oči, čovek ne trepće. I sad je to bilo jutro i kaže, najmoj doručak. Rekao, ajde, dobro. Tamo sam ja bio u tom hotelu, spavao nedelju dana. I joj rekao, ajde. I dođe mi do vrata i on mene zaustavi i nastavi pričati. I sad mi smo već i ugladnili, ili tako. I kad ja zaboravio sam ti ovo reći, ajde, dođi vamo da ti ovo nastavim, onda mi crta, ono, piše one formule, kako ta jedinjenja, aminokiselina, šta, kako. Ja ostao bez teksta, dođe vreme za ručak. I mi opet tako pričamo, ja imam na ručak i opet do vrata, on se obuje i stoji i dalje priča na vratima. I sad ja gledam, šta je s čovjekom, a kao da sam imao neki osjećaj da me testira. I na kraju, opet se on vrati, ja zaboravio sam ti ovo pokazati, vidi ova knjiga, vidi ovo, od tebe očekujemo ovo i ono. I sad dođe vreme za večer. Ja rekao sam, ja lud ili ovaj lud? Sve vreme priča. Svo vreme priča, čovjek ne zaklapa. Ali take informacije, znači, vadi da je to neverovatno. I ti ćutiš sve vreme. Ćutim i slušam. I što je najvažnije, sve sam zapamtio. Me je interesovala. I dođe vreme za večeru, isto tako, rekao, ne mogu, a vidim, ja čovjek već prebledio, znaš, a ja sam navikao zbog te dijete i toga svega da mogu da izdržim, razumeš, da ne jedem, čovjek već nije dobro. I posle svake te seanse, vidim, ja vadi on telefon i priča i daje neke šifre, kao, jedan, to povuc tu, znaš, ovo kroz ono, ne znam, nijem, to se već pola i zaboravio, vidim da nešto dojavljuje. I sad, idemo kao u taj restoran da večeramo. I kaže on, ajde, budi tu, ode, ja samo nešto obavim, ja to mi za 5 minuta. I samo što je otišao, dođeše neka trojica momaka da me fizički maltretiraju i napadaju. A tu pored mene sedele neke devojke i sad meni bilo blam da se pobijem i sad ako jednog zavarim šakom, dobit ću batinu od ove trojice, razumijete. A sad mi je bilo glupo da sad... Iš čista mira, da. I sad ja gledam, rekao, neću se brukam, mislim, ipak treba da držim do ugleda, do nekog, ili tako, nivoa, mislim, i to je osnovni odraz vaspitanja i svega. A stvarno, ništa nisam zgrešio.
I sad ja šta sam nešto odvalio, rekao, daj sad da tu skačem, jedva sam natarao sesu da mi ispegla košulju, sad da ide nadano. Evo ja se počeša smijeti, kako su one počele, te devojke smijeti, tako ovi odošaj. I na kraju mi je on priznao da ih je on potplatio, da me testira kakav sam u nekim takvim okolnostima, jer je to uključena tu i psihologija i ovo i ono i sve živo. Pa me onda teralo da trčim do iznemaglosti, do povraćanja. Aha, da li si agresivan, da li bi odmah skočio i napravio ili bi pustio da sve to... Jeste, pa sam onda ležao na nekom stolu, prikačilo me na neke koje kakve aparate i to je momentalno vađena krv bila, ovaj... I onda kao zamišljaj ovo, zamišljaj da gubiš, zamišljaj da pobeđuješ, probaj da se naježiš u tom adrenalinu, ajde probaj sad ovo, probaj ono. Sve to utiče na krv? Sve to deluje verovatno preko tih hormona. I on je to sve beležio i posle imao jednu, on je platio ili je sponzorisao jednu bodybuilderku našu, ona se zove Biserka Šipke. I onda sam ja, on je onaj Novom Sadu, čak žena ima i pro kartu, takmičila se na Olimpiji, baš onako ugledna u svetu fitnessa i bodybuildinga u Srbiji. I onda je ona meni držala tu personalne treninge. Bio je još jedan momak koji je bio na ispitivanju, ali ona je rekla tom doktoru da kao ovaj će uspeti, kao za mene, a ovaj ništa od njega. I na kraju tako je bilo. E, posle smo mi ono spremali se, dosta sam stvari naučio, čovek je bio takav... previše je znao da motiviše. Za 3 sekunde on možda te digne do te mere da ti imaš energije da treniraš i da paziš na sve ostalo pod svim teškoćama narednih 3 meseca. Onda znajte koliko je taj čovek načitan i sve. E onda je posle su ukinuli to da fitness ipak ne može da bude član olimpijskih igara i onda sam se malo bio tu i razočarao i sve, ali mi je ta škola dosta značila. Onda sam tu upoznavao na tim takmičenjima i velikane tog sporta. Sarađivao sam i sa pokojnim Zoranom Vejićem. S njim sam bio neprestano na telefonskom razgovoru i lično smo se vidjeli. S Petrom Čelikom sam non stop komunicirao, družili smo se zajedno, trenirali smo čak i 2 sata noći kod njega u teretani. Pošto i on isto voli da fotografiše, tu sam ja dovodio devojke i momke, pa smo ih slikali pre početka treninga i posle. Pa sam onda gomilu ljudi upoznao, naučio i tu je u meni nešto preovladalo u borbi, jer ja sam fitness doživljavao ne samo da bi bio svetski šampion, nego sam ga doživljavao kao neku sponu da ja budem jednog dana i finansijski stabilan, a i da mogu da tu priču širim dalje na neki moj jedinstven poseban način. I posle toga je to sve funkcionisalo ono odlično, besprekorno, da sam ja znao šta treba da radim, odštampao sam svoje vizit karte, na Bini dok sam pozirao, recimo tad je još uvek bio bodybuilding, nije bilo sad tih novih kategorija kao što je sad fitness fizik ili ovo i ono. I onda sam se ja tu takmičio, staneš od napred pred sudije, oni te gledaju, ali sam ja uvek znao ako onaj tamo snima odande, ili ovaj fotograf što te slika za neku naslovnicu, za neki članak odande, ja kad se pokajam sudijama, ja se obavezno okrenem prema njima, pa se malo nasmejem, jer sam znao da oni uvek stavljaju one koji su lepo nasmejani, a ne oni koji inako se stiskaju, znaš. I onda posle Bine obavezno odem, dam vizit kartu, zamolim da mi daju materijal i obavezno uzmem broj telefona i sad moj telefon da uzmem, da imam preko 20.000 kontakata. Sve po grupama uredno sortirano. Advokati, sportisti, ovi, oni, ne znam, ja sve, ja onda od njih uzmem taj, kako se zove, broj telefona, ime, prezime. Ja sam nakupio tih ljudi iz medija sa svih mogućih televizija u fulu. I sad, pošto bi ja sad ovo mogao pričati mesecima, ja ću sad ovako što mi pada na pamet, sigurno ću nešto i preskočiti, ali ono što bi bilo, recimo, za mlade motivisajuće, je to, kad sam ja sad već došao iz vojske, bio sam u vojnoj policiji i tako dalje, i onda sam hteo i da se zaposlim. Međutim, moji roditelji nisu bili neki imućni, bili su sasvim normalna porodica, nisu nešto ni imali ni para, ni jedan, nisu ni imali. I sad sam ja sebi hteo da dokažem kako ja mogu sam da se snađem i da zarađujem. A imao sam teretanu na potkrovlju kuće i trenirao sam maltene s golubovima, sa betonskim tegovima, ali tu
rokala promaja, razumeš, šipka se zalepi za ruke kad je zima i to sve, meni to bilo super. Sad meni, kao sad da ja budem u nekoj elitnoj teretani, da ja nekom kao pokazujem da ja tamo nešto pričam što volim i da vidim rezultate te koje ja nekome nešto objasnim. Meni je to bilo da dobijem na loti, ja bi to radio džabe, da mi niko ne plati. I onda da bi ja otišao, nisam sad imao ni para, nisam teo da tražim od roditelja. Pa se ja zaposlio u neku firmu, pošto sam inače po struci mašinski tehničar, i tu sam zaradio da bi mogao da se obučem, da imam trener, kada imam stanovanje i šta ja znam, i zaradim, sećam se, neka sobica bila, 80 eura. I sad, ja zovem te teretane, odem, vidim kakve su, i jedna mi se svidila, zvala se Flex u Novom Sadu, to je držao Mile Dragić, što drži hotel Moskvu, ne znam da li je dalje vlasnik, pardon, i pravi tu vojnu opremu i to. Rekao, ja odradim 100%. Ja tamo na recepciju, treba mi nekog ko je glavni u teretani, jer sam znao da odmah treba pucati u čelo. Ne treba mi neka recepcionerka da mi ona odlučuje i tako dalje, nek sam to naučio upravo od Petra Čevika, treba odmah u čelo. Eto šta znači neki savet. I onda sam ja došao do tog menadžera i on kaže, Slavko, sve je zauzeto, imamo 5 trenera, dobro, okej. Okay. Ja za jednu nedelju, dve dana nazvem ponovo, da nije možda neko dao otkaz. Kaže, ne, ne, nije vamo tamo, i sad čovjek ono spusti slušalac. Prođe mjesec dana, ja zovem opet. Kaže, vidi, ja kaže, moram tebe da upoznam, svi beže od posla, ti kaže, navaljaš ko ovaj paripče. I on se zvao Gajo, mislim, zove se Gajo, i njemu sam isto zahvalan, i sad nisam išao ja na, kao što bi svi išli, kao idem prvo da vidim da li ću zaraditi, pa ću ja onda zadnje pare dam za taj mjesec dana stanovanje. Nego sam se ja odmah spakovao, zato što sam naučio tu vizualizaciju, vidio sam sebe već da sam uspeo. Koliko, eto, to, taj sport znači u tom nekom pokretu. A da tako nisam uradio, ne bi me nigde bilo. I ja onda odem, ta sobica nema dva s dva, razumeš? Ja tamo odem, ja njemu kažem, vidi, ja sam kupio tu sobicu, imam para samo za mjesec dana. Ili ću ostati na selu, ili ću ostati ovde. Kaže on, znam, ali kako da te ja, kaže, ubacim, nema mesta. Rekao, da vam ubacim, ja sam svakako došao, ubacim, radiš džabe. Ma nema smisla da radiš džabe, ovo, ono. Ajde, eto, glupo mi je, kažem, da ne ispadne ponižavajuće, eto, daću ti dve polusmene da radiš, da li ti je to dovoljno, nije, jedna ti je polusmena 600 dinara, sećam se tačno. Mora ko može. I ja tamo kad sam otišao, ja vidim svi nešto nepravilno rade. Ovi treneri, to jedna žena priđe, kaže, ne radim ja danas. Ode kod drugo, kaže, ne radim ni ja. I sad vidim da ti ljudi, ne dajem se da rade. I ja onda, bukvalno, čučnem pored te osobe, ne tako kolem, nego da savi ovo, objasnim za iskreno, objasnim sve. I bio sam malo i mudar, jer bilo mi je glupo da se hvalim, jer ne znaju ni ko sam ni šta sam. Ja ponesem one slike stakmičenja od tih fotografa što mi slikali, i okrenem mi na opačke na sto, i sad kako ostavljaju ljudi mobilne. I sad, svi su znate željni. To ti! Da moj zezat, a joj, kako izgledaš? Oči ja tako. Da odmah postaju pitanja, odmah počinje... Kako ja da napravim takvo telo, kako ja da... Tako je. E, to je bio moj cilj. I onda, u tu momentu bilo je i preko 100 ljudi. Svi su me za par dana svi znali, i ja kad dođem tamo, to je ko na mitingu. E, ja dobije upalo, e, kako da jedem, što, počekaj ljudi, tam te bol. A ovaj to nekako gledao, pa mu nije bilo jasno, tako iz prikrajka. Da, kad se ja pojavim, to je opšti haos nastaje. I, i neki ćelavi, sećam se čak da nije imao pola lista, radi onu presu, ono kad se leže pa se diže, i ono, kad gurne, ispravi koleno do kraja, i sad dolazi do nagničenja tetiva. I sad kad ja mu kajem, izvinjavam se, znam, možda vam nije cilj sad da dobijete neke rezultate i to, i izvinjavam što vam oduzima vreme, ja bih dao neku sugestiju ako se slažete s time. Možda ste pobegli od žene da se odmorite, ja sam malo na smeh. Ne, samo kaže, ja njemu objasnim, i on ustade kaže, e, svaka ti čast, e, zato mene kolena bole, a niko da mi kaže, znaš. Nije prošlo pola sata dok je on završio taj trening, dolazi ovaj, kaže, Slavko, danas si zaposlen za stalno, imaš i rad, ono da ti ide i radni staž i sve, biraj koga ćeš da treniraš personalno, nećemo ti uzeti nikakav procenat. Otkud sad to, znaš? I on meni kaže, znaš ko je taj čovek?
Pa rekao, ne znam, kaže, to ti je telohranitelj od Mileta Dragića. E, rekao, baš mi je drago što tako ispade, znaš. I tu je krenulo, onda sam ja trenirao, tu sve dolazi imućni ljudi, tu sećam se jedne žene, zvala se Olgica, ja ne, mislim, zvala se žena, mislim, živa i dalje, nego to ja, zato što je prošlo, pa kao ja tako, ali ajde da se ispravim. Ja sam njoj skinuo blizu 40 kila. I onda kad su je drugi videli, nisam mogli da veruju, tako sam dolazio do novih klijenata, meni je to stvarno krenulo. I sad došlo vreme da dobijem svoju prvu platu, sećam sad je bila plata 200 eura i sad sam ja navikao da nemam nikad ništa u džepu, razumeš, krećeš od nule, nemaš iz minusa. I sad ja zovem te voditelje i te vlasnike televizija i kamermane i sve da dođu na kafu. I sedim mi ovako, ja njima tih 200 eura odmah dam. Rekao, sad je gotovo, uplaćeno vam je da vas počastim zato što ste stalno ono, snimali i izlazili u susret i sve. Ma, nije u redu ovo, rekao, ne, ja, onda će pare propasti. E sad, šta se dešava dalje? Taj menadžer je teo da se reklamira nekim od tih televizija i sad jedna sekunda je jako puno koštala i njemu to se nije nikako isplatilo. Televizija tu nikad nije bilo. E onda kad sam ja to, oni su vale iz zahvalnosti, mene stalno dolazi da snimaju. I ja sam išao i non stop u svom trošku i tim taksijem do te televizije i tako to. I se oduševi kao što je ovo, kaže, svaki drugi dan televizija, razumiješ. I na kraju sam ja tu stekao dosta prijatelja, poznanika i posle se ti neki treneri bunili i onda on je onda rekao, ja ne znajući da je on i to znao, da sam ja dao svoje zadnje novce od te plate. I šta je sve suština? Ono što se uloži od srca, a ima se neki cilj kao posledica, se uvek vrati. Ja sam zbog toga jako puno zarađivao u toj teretani. Posle mi je bilo lakše da se spremam za takmičenja. I dan danas sam ostao u dobrim odnosima sa tim menadžerom. I eto, to je jedan trud gde ja mogu sad ovim svojim primerom da pokažem i dokažem da ako se krene iz ničega, da se ipak može nešto postići. Samo znači bitna volja, želja, bitna je volja i cilj i istrajnost. I nekad nisu ni bitne pare, evo ja sam rekao da sam tom čovjeku rekao, evo radit ću besplatno. A danas sad, kad bi neke sad mlade pitao, pogotovo te devojke, što je većina ih je prepotentno i egoistično, što sam primetio u poslu, neće da počne da se prihvati nečeg ako odmah nema i više novca nego što zaslužuje. E, to sam ja iz svoje prakse primetio. Kad šaljem, recimo, ponude devojkama, ako vidim da je neka lepo građena, da je spremam, recimo, ja njih isponzorišem, i to nije ni mala cifra, preko 5000 eura ja ulažem u devojku, sad imam tu kampanju, recimo, da dobije gratis fotografisanje, snimanje, edukaciju, online sistem treninga, ishrane treninga, pa i lično da dođe, i isto tako da idem ti putem, ja sam to sve ugazio, tačno znam da je, kažem, ovde je rupa, preskoči, sad ubrzaj, sad skreni, i tako dalje, naučile bi nešto iz toga. Ali, mislim, ja već se o nekom najstvarno i korektnijih, da ne grešim duš, ali ima većina oni koji, ne, ja hoću odmah pare, mene ništa drugo ne zanima. Pa mislim se u sebi da je sa tim karakterom, ne da nećeš imati novca, nego ćeš odbiti sve moguće uspešne ljude. A ko je uspešan, on ima u sebi mozaik koji pomoći jednog gesta može da okarakteriše osobu kakva je. E sad da se vratimo na to svetsko prvenstvo, ako vas to interesuje. Da, to i ishrana posle, kako naravno. Si krenuo, interesuješ za ishranu i da se baviš nutricionizmom. I kako si spojio trening i ishranu i tačno dobio, kako sam razumela, od jedne prosečne žene, muškarca koji je... I moja supruga je bila svetska prvenstva. Lepo, da, to znam, to ćemo poseban segment, zašto je ona bitna u tvom životu. Da od jednog prosečnog ili, kažemo, korektnog tela može da se napravi svetsko. Da. E, to je ono suštine. Ništa ja posebno nisam inferioran na neke druge. Svi to mogu da postignu, samo treba da imaju neke stavove i tačke. A mora da postoji neki metod, način, da. Nije to samo jedi i treniraj. Treba imati i drugu vrstu shvatanja i rezone. E sad, meni je trebalo 15 godina ravno da bi bio svetski šampion.
A sada ja sam dokazao u praksi da mogu za svega godinu do dve dana da doteram bilo koju osobu i da nikad ušla u teretanu nije do tog nivoa. Znači da nikad, ni da nikad nije ušla ništa u životu, bavila se. Do tog nivoa mogu dovesti muškarca ili devojku za nepune dve godine. Da uđe u top 10 na svetskom prvenstvu. To sam dokazao u praksi. Jedna devojka recimo bila četvrta na svetu, eto Miša Vozanić više puta, doguro je, ja ne znam da li iko u Srbiji ostvario takav rezultat. Tu sam ja povezivao i sklapao svoje kockice. Rekao sam da mi je Peta Čelik pomogao puno. Pomogao mi je recimo Negovan Jovanović zvani Gane, on je balkanski šampion. Imao sam savjeti poznatog Juraja Valenčika, od pokojnog Zorana Vejića, onda od, i od žene ove, kako se zove, Ilona Zarubica, sjajna žena, baš onako pozitivno, sa velikim znanjem, i od Biserke Šipke, i sad da ne nabranam dalje, možda ću nekog ispostaviti, taj neka mi ne zameri, bit će možda verovatno još prilika da gostim, pa ću ih spomenuti ili nekim svojim emisijama. I onda sam ja sva ta znanja korigovao, pisao u sveske, i ishranu, i trening, i sve, da bi nekad kad mi ne ide ili kad ne napravim rezultat, ja se vratim unazad i nađem grešku. Kao i onda kad sam nešto uradio da se napreduje. A kaži mi ovi, kako to... Tako sam ušao u suštinu i mogu sebe slobodno nazvati... Postoji neka taktika, recimo, da se... Nisu svi isto građani, nisu svi isti, mislim, neko... Da, to se svakako uzima u obzir i to sam isto ispitivao kroz na stotine vežbača. Ili sam imao tu priliku u toj teretani i tako dalje, gde se stvarno može napraviti ozbiljni rezultat. I slobodno mogu sebe nazvati da sam naučnik. Zvuči neskromno, ali stvarno je tako. Ja sam stalno nešto ispitivao, stalno sam nešto radio. Pričao sam i sa ozbiljnim ljudima koji su predavali profesore na fakultetima i za DIF i za medicinu, da ne zaboravim doktora Vladimira Holija i tako dalje. E sad, da se vratim na taj put. Takmičio sam se i sve i sad je došlo vreme da ja, pošto sam bio sarađivao i sa Željkom Rebračom, našim košarkašem koji je igrao NBA, njega sam spremao, pomogao sam otvaranje njegove teretane u Somboru i do njega sam došao preko tog sporta. Sad vi vidite, i taj čovek takođe ima iskustva, jako je dobar čovek, znači fascinirao me. To je isto jedna posebna priča kako sam i do njega došao, isto poučna i zanimljiva. I sad da se vratim na tu temu. Ja sam odlučio da više ne radim u teretani, jer sam shvatio da je moj kapacitet 18 ljudi dnevno da ih lično treniram. Ali onda, baš ono što kaže, nemam vremena. E, pošto sam ja teo da, shvatio sam da bogat čovjek nije onaj koji ima više para, a manje vremena, nego onaj koji dobija polako na vremenu, pa i po cenu, na uštrb manje para. I ja sam shvatio da moram da pravim plan bar jedno pola godine, ali niko mi za to neće platiti. A da odem opet da zarađujem, onda znači da ću imati novce, ali neću moći ovim svojim da se bavim zbog budućnosti. I onda sam baš bio u dubiozi totalnoj finansijskoj i bio sam svestan toga. I opet kažem, nisam bio skenjan, kao da sam, sve sam pun energije. I sad došlo vreme da se takmičim. Pare odlazile, nekad nešto dođem neko da treniram, ali malo njih. I sad zovu me iz Beograda, ovi saobraćaj, taj autobus tim takmičarima, da idemo brusno u Slovačku. I sad moja supruga, nas dvoje smo spremali, kaže, pa Slavko, kako ćeš im reći da ćeš ići i dogovoriti? Oni su već krenuli iz Beograda, rekli nam da ih čekam tamo kod Vozića na Novom Sadu na železničku. Kad kaže, imaš na učeniku samo 500 dinara, šta ti još ti čita? Kažem ja njoj, vidi, ako onaj od ozgo kaže da ja treba da idem, onda ću ići. Ako kaže da ne idem, pa ti joj sad rekao, kaže. Pa je rekao, vidi, moraš rekao naučiti nešto. Kad ja vidim registracije od nazad, onda znam da je moja zadnja nada otišla. Ono ćuti, gleda u mene, šta će, razumeš, ništa nije jasno. I nije prošlo ni 10 minuta, ali se polako približavaju, razumeš, a ja se smirujem, razumeš, meditiram. A spreman, ko zapeta puška, i gladovo, i svašta sam radio. Znači, ja i ona, ufu. Rekao, šta će sad biti? I zvoni mi telefon. Zove neka devojka, kaže, ej, zdravo Slavko, kaže, ovde je ta osoba, dobila sam broj telefona od jedne što drži solarijume u Novom Sadu, kaže da si je skinuo 20 kila, ja sam ista takva. Kako bi ja da ti meni to pomogli? Rekao, vidi,
Evo te, da ti budem iskren. Idem sad na takmičenje, nešto sam finansijski u autu. Ako ovog momenta dođeš i daš mi novac, bit će ti 50% jeftinije. A time ćeš pomoći meni, ali ćeš pomoći i sebi. Kaže, eto me odmah. Dolazi devojka, daje mi novac, mi na taksi, sa onim svim koferima, ovi dolaze, sedamo i na kraju pobeđujemo oboje na svetskom prvenstvu. Znate li vi šta je to? Posle 15 godina muke, svega, pronalaženja, učenja, tog cilja, i na kraju nemaš ni do pekare za taksi s tim parama koje sam imao. Da na kraju mogu ipak da odem i na kraju pobediš i takve koji su isto to sve možda prolazili. I što ja uvek, to nisam nigde pričao, voleo bih da te fitness takmičare, ne samo mene, nego i moje kolege koji se takmiče i koji su imali zavidne rezultate, da ih ljudi ne zamišljaju kao nekog eto sportistu koji je pobedio. Nego to su heroji. To su jako iskusni ljudi. Jako je teško, priznat ćete, držati i pravilnu ishranu, odreći se čokolada, nezdravih grickalica, hleba, da, ili tako nečega. Pogotovo što je sad malo teža situacija i finansijski, yes. I ljudi nisu u mogućnosti da kupuju neku kao zdravu hranu skupo. I sad sam i to htela o hrani, da. Šta je zdravo, šta nije i kako znamo. Sad ću vam ja to kazati. I sad da sam ovo dovršim, oni su, nije samo ono kao jedi i treniraj, i to je teško. Ali čim ti se uputiš na taj pravi put, tu ima 1000 prepreka koji te samo smiču da ti ne uspeš. To je mačovanje usput. Nekome se desi smrtan slučaj, neko ostane bez para, neko ga ostavi voljena osoba ili on nju, ili pati zbog toga. Što god možete da zamislite i da ne zamislite šta tu sve ima, e to se njima dešava. I ti se takmičiš sa takvima koji isto dobro izgledaju kao ti, a plus sve su to isto prošli. I u tim uslovima kad to pobediš. Ja verujem, evo, ako budete zvali neko ko je pobedio na nekom takvom svetskom prvenstvu i to, da taj ne može rečima da objasni kakav je to osjećaj. To je ravno šlogu. To je takav izliv emocija da ti ne možeš više, ne znaš ni plakati, ni se smejati, ni pasti dole. To je, voleo bi da svako to može da osjeti, šta je to? Jer nema dalje. Nema dalje. Sad ima tu dosta saveza i tako dalje, sad da ne širim priču, jer sad da se vratim na to što ste me pitali. Što se tiče zdrave i nezdrave hrane, većina ljudi imaju razmažen ukus. I neko jede da bi živio, a neko živi da bi jeo. To su dve grupacije ljudi. E sad, oni što se ugoje, oni su navikli da žive u tom režimu života. I kad shvate da im je to teško, ali neki ni ne shvate, zato što ne znaju za bolje. Jer se meni dešavalo kad nekom napravim online program, pa smrša i promeni skroz ishranu, onda kad se vrati malo ono svoje, već posle 2-3 dana mu odbija, kad ne osjeća se dobro. A kaže, vidiš, to nisam, kaže, osjetio ili osjetila tada, zato što nije osjetila za bolje. I sad, šta je sad tu ključ? On treba da se promeni totalno i svoje navike promeniti. A navike je najteže promeniti. I onda ja kad nekom zadam... Je li istina ono što jedemo, takvi smo? Jest. To smo mi. Jest. I onda kad ja nekome zadam da on malo, ali ne dam odmah da pravilno. I onda kad neko vidi moj program, on se smeje, što je ovo, kao ima i ovoga. Pa ako mu dam odmah sve, on će odustati. Suština je da moraš poznavati čoveka, ima onih kojim ja odmah dam. A ima onih koji znam i sami mi kažu da su teški. Aha, ima onih kao... I onda moraš postepeno. Vojnički režim koji su spremni. A najviše ljudi greše zato što mešaju ugljene hidrate i masti. To goji. Recimo, ako neko hoće da jede samo jaja, kažu holesterol, to... Ajmo primjer, neki obrok, šta su ugljeni hidrati? Ugljeni hidrati, to su, znači, žitarice, voće, povrće. Recimo, uzmemo sada, ajde, jaja i... Imaš proste, imaš složene, a ovi složeni su to što je Bog napravio. A ovi prosti su što se da ljudska ruka umešala. Znači, pasta i lupom. Jeste, ima bolje da se odabere... Bolognese, to je... Bolje da se odabere integralno. Znači, to je katastrofa, bolonjeza, tako? Ali vidite, i ta hrana
može biti u nekim slučajima dobra. Zato ja kažem, treba se umeriti. I čuli se za ono kao, nekome nije dobro, pa ne sve dajem čaša vode i šećera. A ovi kažu, nikako šećer, to je bela smrt. Pa ja sam spasio tu osobu s tim šećerom. A isto tako, nekome opadne pritisak, pa mu razmutiš malo soli i vode. Šta onda? Znači, hrana je ta koja nas može ubiti, a može nas izlečiti. I onda treba samo rukovati materijom, kad, šta i kako, timing. E sad, na primjer, ako vi pojedete jaje, koliko god hoćete, ja sam jao i mjesecima po 40 jaja dnevno. Imao sam problem sa svojima u kući. Kaže, ti nisi normalno. Kaže, ti će se razboliti. I ja onda odem na dobrovoljno davanje krvi i kažem tom doktoru da to radim. I na kraju kad vidi rezultate, ono sve perfektno, ispade laže. Rekao, će sada dođem da popijem 30 jaja ispred tebe da sačekam neki period pa da mi opet izvodiš krvi. Ne znam šta. E, ako se pojede samo malo hleba uz to, onda dolazi jedinjenje ugljenih hidrata i masti, dolazi do povećavanja triglicerida u organizmu i tada se gojimo. Ako je manja količina toga, onda će spriječiti gubitak masnog tkiva. E sad, ako popijemo sok ili neko voće u roku od 4 sata posle obroka od hrane koja je u sebi ima mast, naprimjer može to biti neko masnije meso, isto ćemo da napravimo taj problem. Jer neko kada ne treba mešati ugljene hidrate i masti, evo kao ja, i sad on kaže neću i ne uradi to. Ali kad ogladni, već posle 2 sata on to uzme i onda šta se desilo, sučeljava se to opet, jer varanje masti traje 4 sata u telu. A možeš ti da vidiš po osobi, recimo, šta je fali, kako se hrani, kad vidiš osobu ispred sebe? Recimo, evo sad, kako se ja hranim, da li se hranim loše, dobro, da li se kolega, recimo, da li, pa, recimo, vidite, ako neko pun vode... To sve zavisi, recimo, imaš osobe koje mogu da jedu i nezdravu hranu, se jako mešave. Te osobe se u većim slučajima nerviraju, imaju neki stres ili stalno su nešto napete, žure i šta ja znam, cupkaju nogom. Te osobe se teško mogu gojiti. A ima onih kojima se lepi čaša vode. I sad sve to zavisi od kako smo razvili naš mehanizam od malena. Naprimjer, ako neko jede samo jedna od dva put, organizam u strahu da više neće imati, makar bilo to i pravilno, telo će da skladišti u masne rezerve, zato se zovu masne rezerve za ne daj Bože. Jer se telo capka, razumeš, od ozgoda, nešto nije u redu. Koliko put treba jesti dnevno? Neko kaže 3 put, to je ono, neko kaže više puta pomalo, neko kaže dovoljno jedno. Isto pitanje me zanimalo i morao sam na sebi testirati. Jer više, znaš kako, bio sam x puta zbunjen. Ovaj stručnjak, onaj stručnjak, 1000 knjiga i sad ovdje čitaš, ono, čekaj, ovdje neko nije baš daren. I onda ja dođem pa jedem jednom, pa onda mjesec dana prođe jedem 2 put, pa jedem 3, jedem 5. I na kraju sam shvatio, ako jedem 5 puta na dan, najbrže rezultate dobijem. Bez obzira šta je u pitanju. Da li je to dobijanje mišićne mase ili je skidanje masnog tkiva. Ja sad nisam u formi, imao sam pauzu od par godina, jer sam rešavao neko porodično pitanje, imam i 2 dece i tako dalje. Tako da sam sad ponovo počeo. Čak sam i ja i bio u situaciji da sam se ugojio i imao stomačić. Za 2 mjeseca sam ja to rešio. I shvatio sam, znači ja sad razumem i one ljude koji su gojazni. A šta me je nateralo? Seo ja na terasu kod sebe i sad hoću nešto da radim. No ja mogu se pokrenuti, šanse nema. Znači, bukvalno kao onaj trulež. Ja gledam, porako ja ovakav nikad nisam bio, šta se dešava, da sam tako lin, ono. I tako danima. I na kraju poludim, ustanem i krenem ponovo. Već za 2-3 dana ja sam bio novi čovjek. I rekao sam, više nikad ne prestajem raditi. Ali bilo mi je malo i do sada, ipak 15 godina fanatičnog treniranja i zdrave ishrane. Znate li da mi se gadila i riba, i jaja, i meso, i salata, i sve mi se gadilo. Do ovde mi došlo. Ali mi je to bilo, znači, pauza ta dobrodošla da se pokrenem opet i sad nema više tih problema. I to je iskustvo. Znači, ne treba preterivati u ničemu. Treba sebi dozvoliti nekad nešto pojesti i da se ne sme. Naprimjer, ja to uvodim u svojim programima, da se 6 dana može jesti normalno, 7. dan se može opustiti. Ali se napravi preduslov dan pre i dan posle. Naprimjer, imam ja klijenata pa kažu, kao idem na svadbu, šta da radim, tamo će biti svega. Ok, onda danas ćeš jesti samo pileće, belo meso ili oslić, da se malo isprazni glikogenski depoji i naredni dan, a taj dan udri kako hoćeš. E sad, šta je još tu sad bitno? Dosta devojaka gladuje. Da dolazi do usporavanja metabolizma.
I ja im kažem, izbacite vagu iz kuće. Kažem, zašto? Pa zato što ti kad staneš na vagu, ako čovjek ima, na primjer, 100 kg, 2% je, čini glukoze. Znači, čim se izbaci ta hrana i ti šećer i to, on će za već par dana da izgubi 2 kile. A onda ne znaju da 1 gram ugljenih hidrata veže za sebe 2 ml vode. I kad se to sve sabere, to je još par kila. To je ta celularna voda ispod kože. Stane na vagu i kaže, o, ja sam na dobrom putu. Ajmo dalje. I onda, kad više ne može da smanjuje, razumeš, je došao do već iznemoglosti, da se vrti u glavi, šta se dešava, mora se vratiti nazad i zato se to naziva jojo efekt. Međutim, treba ubrzati metabolizam, kao kad hoćete da naložite vatru i da skuvate nešto na tom šporetu, morate prvo treščice, papir, pa treščice, pa onda malo veća drva i onda ugalj. I onda posle može da se dodaje. To se zove održavanje. Ima tu raznih taktika, gde može, na primjer, 5 dana da sjede više, pa 1 manje, pa onda sledeće nedelje 4 dana, više 2 dana manje, pa onda vi im isto, mnogi greše da ubacuju taj kardio trening, trče satima. Ista priča. To je greška. Telo shvati da je šok i onda počinje da gasi svoje motore, smanjuje pluća, kapacitet pluća, onda napravi se varijanta da ima problem sa zglobovima. Znači, sve to priroda udesi da ne dozvoli tom čoveku da se više kreće. Onda oni preteruju tome. I suština je polako navići telo da ono ne osti atak. I sad šta bi bio savjet? Prve dve nedelje ne trčete uopšte, ako već neko se aktivira da radi. Druge dve nedelje jedan kardio trening, samo 15 minuta. Pa onda druge dve nedelje opet jedan više. I kad se dođe do najviše, onda se tako polako i smanjuje. Jel, drugi misle kao, oni računaju kao matematika. Takozvano, to je sad popularno kod današnjih fitness trenera, imaju tu gomil BM indeks. Koliko si visok, težak, godine, ovo ono, parametri. I dobiju računicu koliko oni troše dnevno kalorija da su u komi, bukvalno. Znači, samo da trepću, ništa ne rade. I sad tu se doda koliko imaju treninga aktivnosti i malo oduzmu, da malo bude u deficitu. Znači da malo više troše nego što uzimaju i to će tako da oće do neke mere i posle će stati. Šta onda? Onda se opet mora javiti nekim stručnjacima za koje imaju poverenje, koji se imaju reference da bi im to otklonili. I sad nije matematika kad to uđe u organizam. To je matematika samo na papiru. Organizam reaguje skroz drugačije. Razumete, to je skroz drugačija mašina i tu logika ne radi svaki put. Zato što oni misle kao ako sad ja trčim 2 sata, znači ja ću potrošiti toliko kalorije. A onda im ja kažem, čekaj, ti si ubrzo puls u tom momentu, a kad si došao kući pa do momenta spavanja, tvoj puls je paralelno sinhronizovan toliko spustio nego što bi inače. I onda telo tako štedi. I onda se stvari neisno kao da nisam trčao. A šta je bitno, recimo, u toj ishrani? Kako da znamo koje su zdrave namirnice? Zdrave... Danas možda da piše, a ovo je kao organsko... Zdrave namirnice su sve one što je Bog napravio. Znači, sve se može izvaditi iz zemlje i ubrati nad zemljom. To su zdrave namirnice. E sad, ja sam kivan na one ljude koji rokaju to hemiju. Ne mogu reći šprice, nego ja volim malo da to uveličam, znaš, rokaju. To je nekako, preteruju u tome. I samo zbog toga što hoće financije. Međutim, ne znaju da će ta možda čerka čiji je te plastenike radio se udati za tog nekog koji je otrovan i eto lančani sudar. Znači, onda neće biti niko srećan. Svi će se razboleti. Niko neće da ode na selo da napravi neku kuću. Ima kućica, razumeš, jeftinih, da prodaju stan. U Beogradu mogu da kupe 5 kuća na selu i da uživaju, da livadu, da drže životinje, da gaje decu, odgajaju u lepoj sredini, da mogu da sigraju trče. Vamo samo čekaš kad će ti komšija oklagijom lupiti po vratima, da smanjiš muziku ili bilo šta. Naprimjer. I da sade sebe nešto. Ja sam iz tog razloga se preselio iz Novog Sada u Mladenovo. To je jedno sjajno mesto, ima i šume tu i ja onda tu mogu da držim i pse i da vaspitam decu da vole životinje i sve ostalo. I sadim između ostalog i organsku hranu. Komšije su mi govorili, ne moraš pricati paradajz, poubit ću ti ga plemenjaču. Ne, kubio, šta im briga. Meni je dovoljno 5 onih stabljika da opstane, ja ću imati šta da pojedem, baš je briga. I onda kad ti to proizvedeš, znaš kako to bude drago, kad ti vidiš nešto si ti uspeo. Pritom nemam pojma, iza toga nisam nikad to ni radio.
ali mi je drago kad nešto uspeš. I onda pustim dete, ono doručkuje, ode u baštu i već ono, evo, ne treba ni tanjir ništa, ode pojede jedan paradajz po musavu, bude, razumeš, oni kupi, nabere malina, šta nađe, i to je jako lijepo. Ja, ono što ja volim i što mene se učinilo za dobro, ja volim da to propagiram. E sad, tu ima raznih varijanti da se to voće i povrće potapa u sodu, bikarbonu, da ovo, da ono, ali opet to, znaš. I čak i to špricano opet da se jede, opet je zdravije nego da se jede pogrešno i da sjedu ti proizvodi iz pekare, čipsevi. Je to katastrofa za organizam? Koje kakvi sosovi, majonezi, ne znam ja kakve prelive, ne znam. To ja. Treba izbaciti iz ishrane. Totalno treba to izbaciti iz ishrane. Totalno. To je jako nezdravo. Em što dosta bolesti može se javiti zbog toga, od dijabetesa, srčanog udara, povišenog pritiska, x slučajeva. Ja sam imao slučajeva da su imali pritisak 200, da su im doktor zabronilo što treniraju. Imao sam slučajeva da nemaju jedan bubreg, izvađen bubreg jedan. Već za mjesec dana pritisak normalan. Sve ishranom i treningom. Sve ishranom i laganim treningom, tako se mora umjeti. Zato kažem, fitness je prilagodljiv način vežbanja za sve ljude i tipove. Znači, kaže, ne smiješ vežbati, pa možda vežbaš, samo moraš da se prilagodiš. Imao sam jedno gostovanje s jednom doktoricom koja je za dijabetes, ono, vrh. I ona kaže, ja zabranjujem da se trenira. Pa rekao, zašto? Pa, kao možda upadne u komu. Da, i vi sebe tako sprečavate nekih neželjenih konotacija. Ali sad, ako neko zna da 10 internacionalnih jedinica insulina troši otprilike 400-500 kalorija. To znači da ako on ne uzme 10 internacionalnih jedinica brzodjelujućeg, recimo, insulina, a potroši na treningu toliko, on ne mora da uzme taj insulin. E sad, ima slučajeva da to mora strogo da se vodi računa i ja se sad ograđujem, znači nemojte ovo da pokušate sami da testirate, mora biti stručnjak koji će to da vodi. Razumete? Ali je moguće. Moguće, ja sam imao i predavanje da sam držao doktor, baš taj doktor Vladimir Holi, ako ga budete nekad pozvali u emisiju, on to posavetuje. On je i napravio taj seminar da su bili 50 doktora iz Novog Sada, da sam ja bio u nekom momentu da sam držao predavanje o tome kako sport može da deluje pozitivno na dijabetičare i na one koji su u pred tom stanju. Imao sam 5 slučajeva gde su ljudima oduzeli dozvole vozili s kamion. I pomoću zdrave ishrane, oni su ozdravili i dobili dozvolu. Čak mogu i da to dokumentujem. A rekao su im doktore da je to nemoguće. Jednom kad se uzima insulin, kao to je nemoguće više. I sad, šta je, evo, neka se i oni malo doznaju. Ako mi damo organizam veštački, je li tako? Da. Onda zašto radi prirodni, kad ima u krvi dovoljno onog veštačkog? A ako mi to malo odbacimo, pa ubacimo, govorim sad za manju dozu insulina, da ne idemo sad u velike tematike, počnemo malo da radimo potrošnju i korekciju hrane, mi ne moramo da uzmemo tih 10 jedinica insulina, ali šta će se onda desiti? Onda će pankreas početi da polako reaguje i da se budi. A ako mu ja dam veštačku, onda se neće nikad ne probuditi. O tome je reč. Ja sam to u praksi pokazao. To sam se htjela da kažem, ti si svoju suprugu uspeo da izlučiš od raka alternativnom medicinom. Pa, kroz ishranu, tako? Da, evo, sad ću vam nešto još ovako reći. To je interesantno, recimo, njoj isto bila dijagnoza da neće, da, tako? Da, imam ja i papire. Da me testaziralo i da neće. Da. I to je isto... Jeste. Imam ja, jedan milioner je tako, držao neki seminar, 3 rečenice. Kaže, ako se danas diviš nečemu, a prođe godinu dana, i onda to bude smiješno, to znači da si napredovao. E sad, ja ne volim reći ja sam izlečio. I onda sam prepotentan, arogantan, preterujem. I to ljudi ne vole. Izlečio je Gospod Bog. Jer ima nekih kojima ja ni nisam mogao pomoći. I onda se postavlja pitanje zašto. Da li se nisu mogli dovoljno pridržavati, neka sila ima. Da li ima. To ima, da, i do neka karaktera čoveka, do njegove snage. Neka sila tu ima, a i do te osobe. Da. Jer džabe, sad da sam ja primenjivo to, ako ta osoba ne misli tako pozitivno. Ja sam tu shvatio, recimo, da je ona imala prejaku psihu.
sve je izdržala. A sad, na primjer, biti 40 dana samo na sokovima i piti 5 litara soka, ne jest ništa, to je ne mogu da se odreknu pašta hleba. A kako je to izgledalo? Oni su njoj diagnostikovali... Pa njena majka je meni rekla, kao, idi da se oprostiš od nje. I meni je to bilo strašno. I kako si ti odlučio onda da se opraštam? I na nju sam delovao da nema tu šta, da se ona plaši i to samo treba da veruje. I to sam stekao u fitness. Znači, moraš verovati, imati svoj cilj i ne odstupati od toga. Ona se pre toga nije bavila fitnessom. Nije se bavila, tek posle toga se počela baviti. Što je zanimljivo. I postala svetski šampion. Na isti dan kad je izišla iz bolnice, kad je ozdravila. Dobro. Na isti dan je bila svetska prvakinja. Što je? Koja je to slučajnost? Kao što bi neko rekao, nema slučajnosti. Nema, nešto ima. Nešto ima. Kako ti si odlučio onda da ishranom, na osnovu ti njenih analiza ili... Jeste. Ishranom saznavao sam, učio, da sam prevolio toliko bilja. Samo što nije bilo ništa da se konkretno pročita. I onda gledao sam neki, nešto na YouTube-u, neke baš zanimljive emisije i vidim na kraju neku knjigu reklamira, odreko ja nju da kupim. I onda tu je bio neki CD nešto i pisao kao studirajte online, orko online super, razumeš, ne moram da džedžim tamo negde, razumeš. I ja onda upišem taj fakultet za prirodnu medicinu. Nije meni sad bio ni cilj, nisam ja sebe vidio sad da ja kao nešto tu. Nego me zanimalo me, teo sam da se nadograđujem, da razumete. I onda sam ja to učio, ja to sve u momentu pročitam, ja to već pola znam, ali ne. Moja supruga bila pored mene i ja rekao, aj sad, evi će sad, i tačno ja pogodim to što piše. I to je stvarno pomoglo i ona je mogla da se pridržava, recimo, ja sam je nabavljao tu neku biljku buren se zove, ili abdovina, to je nešto među najjačim stvarima za pluće. A gomila ljudi i knjiga piše da je to otrav. I onda sam ja to probao na sebi, vidio da nema to šta, kakvi otrav. A šta su, recimo, lekari, su znali da ona... Pa nisam smeo da im kažem, ali se bojao da će zabraniti, a isto tako sam i njoj rekao. I ti isto, dosta sad tih, kao, doktora ne vole nas, doktore prirodne medicine, i onda taj neko ko je u tome, onda se svađaju. Ja nisam taj tip čoveka. Ti ljudi su stvarno njoj izišli u susret, svaka im čast. Znači, to se sve trudilo. I oni su ljudi učeni nečemu i to primenjuju. Ima nas svakakvih. Razumeš? A su bili iznenađeni kad su vidjeli napravo? To su bila pluća sva izrašetana od toga. Od karcinoma. Da. I one su prognozile neko malo vreme, kao i već za... Sad tu prošlo je vremena, ne znam sad tačno od prilike, ja mislim da kroz nekih 20-30 dana to sve povuklo. I oni nisu mogli da veruju. Nisu mogli da su ljudi u čudu. I ona se osjetila bolje. Jeste. I onda smo onda počeli da menjamo sistem života, ja sam nju onda pitao šta bi moglo tu da... I onda sam shvatio, pošto ona student građevine bila, znaš kako studenti odu, pa mrsko im jeste, pa ne stignu, pa onda slušaju, pa je ta koncentracija, sve se mozak u glava, faca upali, sve crveno od slušanja, onda stres, hoće li proći, neće li, to se dlanovi znoje, brišu ruke od sebe, razumeš, koliko je to mokro od stresa, razumeš, to pojede organizam. I tu nema organizacije. Niko ne nosi hranu sa sobom, ništa, razumiješ. Pekar. Posle je to sve promijenila, nosila je posle i obroke sa sobom i sve i I to je, znači, bitno je u mozgu, jer u mozgu imaju mikrofage koje mere i pamte nivoje. I ako neko kaže divnog li dana, onda svi organi rade u turbo režimu. Kao kad nekog niste dragog videli 100 godina, pa zagrlite ga, gde si, znaš, sve drago skako, bi još bi glupo po leđima, onako dragosti, razumiješ. A kad se, ne daj Bože, nešto desi loše, onda se sve onako stegneš, pa posle bi spavao 2 dana posle toga. Ti organi su onda, ja da to kažem, paralizuju. Rade na 20%. I onda je to odlično podneblje za razvijenje bolesti. Pa imamo onda ako se jede stalno to nezdravo, to onda zakišeljava organizam. Ta pH vrednost u ljudskom telu treba bude 7,2, 7,4. Ako se ta relacija ispona naruši, onda to vodi ka bolesti. A kako možemo da znamo koja nam je pH vrednost u organizmu? Pa možeš to ovako proveriti, a najbolje je ono što lično može biti je lično osjećanje.
Ako toj osobi se stalno nešto dešava, ako je pospana, ako ne može da, da mrdne, to onda jetra je u 90% slučajeva prljava kod 90% ljudi. Ne mogu da se pokrenu, žute beonjače, podošnjaci, znoje se dlanovi, glavobolja, bezvoljni su, nemaju energije da pričaju. Ako treba negdje nešto se pokrenu, znaš, treba budu ko čigre, du, razumeš. A ovako, sve ono, pa onda agresivnost, pa iz toga opet dolazi stres, pa ovo, pa ono. I sad, mi imamo imunološki sistem. Imamo u sebi ko zna koliko virusa. Jer ti virus kad dobiješ, ti ga ne možeš se otarasti. Nikad. On je uvijek tu. Samo je pitanje kad će da se aktivira, u zavisnosti kad padne imunološki sistem. E sad, ako je neko iskusan, zna, čita i to, onda on možda osjeti kad mu je već polako imunološki sistem ne radi kako treba. I onda odmah treba reagovati. I onda sam ja napravio, recimo, svoje tinkture, recimo. Najjača biljka za imunološki sistem je Echinacea purpurea. To se pravi od korena i od latica. Gomila ima tih proizvođača koji to rade, ja uzmem to njihovo u gajbu svaku popit, neću ništa osjetiti. Zato što oni to razvodnjavaju, pitati Boga šta rade, samo zbog para. A ti kad napravi sama, razumeš, zasadiš to, ja sto iz Indije da ne. To kad zasadiš, ti kad napraviš to da je jako, razumeš, to bude brown koliko je jako, i ti to kad probaš, to žari malo u usta, nakon je kiselkasto bude. Taj osjećaj mora se osjeti. A vama osjeti na aranđu, na vanilu, puno tih koje kakve hemije toga. Ostiš prehlad, za 24 sata se popravlja, koliko to je jako. Čak sam čitao neka naučna istraživanja kad neku kobra ujede, kad popije litru te jake Echinacea da možda sanira, da ne umri. Nisam siguran, ali nalazio sam, čitao sam ta naučna istraživanja i to. E, onda to recimo predlažem ljudima i svojim sportistima recimo, što ja kažem, ti se spremaš, na primjer, uložiš novac, organizaciju, sve, i onda dočekaš da se prehladiš, da ta obična prehlada ošamari da dve nedelje ne treniraš, a spremaš se za neko takmičenje ili hoćeš da napraviš sebi neki rezultatski način ili bilo šta. I onda potoneš i onda aj ovo nanova, razumiješ, ostiš odmah, zato ja u svom programu pišem, a što, i u tome, mere i predostrožnost, da stalno putuju ka svom cilju u fitnessu. Ili bilo ko drugoj oblasti. I onda imaš šta je za imunitet, šta je za oporavak, moraju da se piju bistro cjeđeni sokovi. Ja ne volim da se uzmeju tablete vitaminske, jer te vitaminske tablete se ne mogu iskoristiti u organizmu. Iako se nešto iskoristio jako malo, zato što nemaju enzime koji vežu to. Aha, znači tablete, minerali kao što mogu, kažu, multivitamini za organizam. Minerali mogu da se iskoriste. Zato što njima ni ne trebaju toliko enzime za iskorištenje, dok vitaminima treba enzime. Vi ko pojedete jabuk, tu ima sve povezano. I onda neko kaže, jedan C vitamin menja, od 500 mg menja, ne znam, ja punu onu najlonsku kesu limuna. Onda ja kažem, jedan limun menja džak tableta. I to nije isto. Ovo predstavljaju kao C vitamin, što je laž. To nije C vitamin, to je askorbinska kiselina. To je hiljiti deo C vitamina, razumijete. C vitamin je složen. Znači, iscedi si jedan limun. Tako, evo, predlažem recimo ljudima da iscede bistar sok od koprive i da ubace jedan limun da ne bi oksidisalo. I da to popiju svaku jutro jedno 10 dana, pa napravi pauzu 10 dana, dobro veš jedna, pa da vide kakva će biti krv i kako će se osjećati. Sad to ovi u Beogradu i drugim gradovima nemaju, pa ali imaju možda neke svoje prijatelje i rođake, kako se zove, na selu, pa nek probaju malo. Nek odu malo na izlet. Poberu koprivu. Da. Pa onda maslačak, ljudi to gaze potem na to lek. Izvodi se koren, pa se to procedi, napravi se čaj. Pa onda list od breze, dobar za bubrege, devojke koji imaju celulit, recimo. To je ništa drugo nego celularna voda. I kad se neko goji, ili kad skida masno tkivo je kao zbir onih kuglica. Koje se da. I sad te kuglice se šire i nabijaju ili prave nove. Imaš ono staro masno tkivo i mlado masno tkivo. Mlado masno tkivo se brže skida, staro masno tkivo teže. Između tih kuglica mora dođe celularna voda. Naprimjer, vi sad skinete 2 cm u struku i sad ne može koža odmah da se zalepi i odmah za mišić. Nego tu ide celularna voda, a koža ostaje. I onda kad vi skinete u drugom kolenu ponovo 2 cm, onda se koža povlači, celularna voda se povlači, ali ipak ostaje taj mali, ja to kažem zazor, mesto od do. E, ta celularna voda možda se skine sa čajevima, i reći slobodno odajem tajno, evo, znači,
breza list, cvet zove, onda uva, kleka, s tim da se mora kleka razbiti blenderom, jer ne može vrela voda da prođe kroz one kuglice koje su tvrde, tako, kukuruzna svila, i da li sam još nešto zaboravio. Uva, listovi, da, uve, znači pomešaju sve lepo u lavor, pomešaju sve u neku plastičnu činiju, i onda koriste tako što zagrebe jednu supernu kašku te čajne mešavine na ovakvu šolju. I to jednom dnevno. Ključale vode, malo kad se hladne da se može piti, onda piju to, 7 dana, 7 dana pauze. Ali je važno istaći da se mora čisti jetra. I to je taj detoks. A to detoksikacija organizma, ali ona je bitna uopšte. Koliko nije bitna, pa sve, ta hrana nas uništi. Jetra kad je zamaštena, pogotovo kod tih gojaznih ljudi, to možda izazove svakakve tegobe. Kako to ružno izgleda kad se vidi kako masna jetra izgleda. Jetra je filter u organizmu, ona filtrira sve čistoće i nečistoće. I sad ako to ne radi dobro, šta se dešava? Znači imunološki sistem puca pre. I to kad je jako, onda sve dobro funkcioniše. Kao kad imate, na primjer, imate peć u kući i odžakono je. I sad ima onaj, kako se zove, ona dimnjača, ono. Što ide iz peći pa gore, ona kriva. Dimnjak. I to kad se načadi i ne može više da prolazi, šta se dešava, ne može gori vatra. Nego onda predlažu jednom godišnje, moraš i očistiti sve istres, taj pepeo i gareš tu smolu, da bi mogao dim da ide, ima vazduh, onaj cug. Razumete? Tako isto je s jetrom. I sad šta se radi? Jetra mora da se čisti 7 dana, 7 dana pauza, a za tih 7 dana pauze ide bubrezi. Znači, jetra žuč, bubrezi bešika. A koliko jetra, to žuč, puta mesečno? Dve seanse da se uradi. Godišnje? Dovoljno, jednom godišnje za zdravog čoveka, za bolesnog mora da se uradi i to i češće. E sad, na primjer, za jetru, najjača biljka za jetru je šareni čkalj. Ili, pošto u zdravim hranama ne znaju šta je šareni čkalj, odeš gledati u belo, kažeš onda seme od gujne trave. I onda oni to znaju šta je. E, to se isto sve mora samleti. To je najjača biljka za jetru. Pomaže u cirozi jetre, kad ima neku tumor jetre, bilo kakve bolesti jetre, to pomaže. Onda, tu se ubacuje koren maslačka, pa se ubacuje podubica, tako se zove čaj, biljka, onda ona kurkuma, to se može praviti tinktura, to su biljne kapi koje se mešaju sa votkom. Da bi, jer ono što alkohol izvuče iz biljke ne može vrela voda, a što može vrela voda ne može alkohol. I onda kad se to spoji jedno i drugo, da, dobije se ceo dijapazon, sve smo izvukli iz biljke. Da bi se napravio tinktura, to mora mesecima da stoji, neko kaže 2 nedelje, ali kakvi, mora to mesecima da stoji. I sad skuvate čaj, uzmete šolju tog čaja, ukapate te biljne tinkture, imam ih i ja, ima ih i Miroljub Petrović, on ima na institutu za te tinkture i to. To je vrlo zdravo. Mislim, možete popiti to sve odjedno, ništa ne može biti. Telo će prihvatiti onko koliko može, razumete. Znači, ne može štetiti, apsolutno. Jer sve je prirodno. I to se pije ujutru ta šolja čaja i ta tinktura. Kad prođe jedno sat vremena, onda se mora piti čaj za detoks. Onda se uzme malo tuje. To je ona jelka, ona, to ima svuda tamo po kafićima, ni žardinjerama, na selu ima, možda se nađe. Tuja, kao što ukrasne jelkice, jeste, da, je. Ispred kafića, restoran. Ima i druga biljka, ali sam ja saznao koja je zamena za tu biljku i to je u stvari tuja. Pa onda se uzme majčina dušica, nana, i onda se, i onaj, kako se zove? Laneno? Nije laneno, nego protiv nadimanja. Može i kim da zameni to sjeme. I onda se to, kako se zove, popije, da bi se to sve te nečistoće lakše odvojile, da ne bi imali ljudi mučninu. A pre ovog čaja i te tinkture se pije maslinovo ulje sa belim lukom i grejpfrutom. Može biti jabuka kao zamena, po meni je bolje grejpfrut. Znači, beli luk, ne znači, u prahu, nego... Ona je, sad ima jedna taktika, pa ću vam ja sad kazati, recimo, iscedite jedan grejpfrut i to je baza. I sad, taj bistri sok od grejpfruta, unutar prvi dan sipate jednu supenu kašku maslinovog ulja i ide jedan čen belog luka.
E sad, da ne bi taj beli luk pokvario ukus ovom lepom soku, i to ulje što ubacite, to ništa se ne osti, mislim, isto lep sok, ali mora malo se razblenderiša da se to sjedini. I sečete ga na par delova kao tablete, pa onda progutate samo. I onda nećete ni ostati taj neprijatan zadah u ustima i to, pa i ako se osti, možete uzeti onog tog eteričnog bilja, pa malo prožvakati kraj priče. Ako se proguta ceo beli luk, kao kad guska pojede pa iziđe, nema, ona uopće ne dozvolja da želudac stvari. Zato se mora sasjeći. I onda bude mučnina. Drugi dan, sve isto, samo dve supene kaške maslinovog ulja i dva čena belog luka. Treći dan, opet isto, ali tri. Znači, povećava se za jedan uvijek. Maslinovo ulje za kašiku više i čen belog luka. Kada dođemo do pet supenih kašika maslinovog ulja i pet čenova belog luka, onda to znači da treba držati još dva dana tu maksimalnu dozu i tad se prekida i onda se ide na bubreg i beži. Jer to je taj ceo sistem, jel tako, da bi moglo to sve da se eliminiše. I sad neko ima neki problem u telu i sad kao idemo na to. Pa ceo organizam je tu uključen. I creva su uključene. Creva je također bitno čistiti. Znači to je prirodan detoks. To je na kraju krajeva i higijena koja je danas nepoznanica ljudi. A se tada jede normalno ili se isto... Predlaže se da se bude na postu na sokove zato što će tad biti detoks mnogo, mnogo bolji. Razumete? E sad onaj ko je zdrav, on možda drži tri dana, možda drži nedelju dana da bude na sokove. Recimo, samo nedelju dana. Ko hoće baš ono da pokuša, mora da zna da mora tačno na svaki sat trenutno da pije 3 decilitra bistro ceđenog soka bez izostanka. Zašto? Zato što to varenje jako brzo odradi. I sad, pre nego što padne nivo šećera u krvi, mora dođe drugi šećer. I onda a on je to tada ne gubi težinu. Oće malo izgubi. Onaj što je mršavni neće, onaj što je deblji oće. I onda će to biti ravna crta nivoa šećera u krvi. Neće remetiti hormone i ostalo. Ali ako se propusti sok, onda može da dođe do problema. Znači, to je obavezno da kaže. Onaj ko misle će biti gladan, neće biti gladan, potpisujemo. Ja sam bio 40 dana na tim sokovima i desilo mi se samo prva 3 dana da me bolela glava i da se imam mučninu. Neko čak i povrati. Ali to znači da je taj organizam zatrvan čim dođe do povraćanja. I tako telo mora da izbaci napolje. Ne može da bolest ispari iz kože, nego prolazi kroz sve organe za varenje. A je li meso jako bitno da se jede ili ne? Pošto mnogi u posljednje vrijeme pričaju da je meso nije toliko zdravo. Da unosi tu kiselost u organizam koja... Pa, opet ljudi preteruju. Recimo, ako pričamo o zdravom mesu, ono što je uzgajano kako treba, koje nije... Industrijsko. Koje nije, kome nisu davali anaboličke steroide, hormone rasta, previše antibiotika, ili ta krava je, na primjer, ili bik, ili, to je zatvoreno, to je namenjeno gdje polivati. Ono je zatvoreno, ne može se okrenuti više. I onda je tu taj izmet s oproštenjem i šta ja znam i to, te bakterije i sve, ono mora da mu daje taj antibiotik. I to je sve u mesu. I onda da bi se pre naraslo i da bi manje trošili uloga za hranu, onda i daju anaboličke steroide da brže naraste. I onda te devojčice pre ulaze u pubertet zbog toga. Zbog mesa koje jedu. Kao i dečaci što kažu da... Sve se poremetilo. A ima na selu ljudi koji to imaju, mogu da dođu da kupe. Sam treba se raspitati. E sad, nisu sve mesare te, tog kalibra. Sad, ja nisam to istraživao, ali znam da to ljudi rade. Zato oni koji su veliki giganti, oni to rade sigurno. Oni koji su manji i ne rade. E sad, meso kao meso, to su naši preci, jeli? Ne uvek, je li tako? Neko je sad manav gdje meso svaki dan, to nije dobro. Baš zbog toga. I meso se jelo jednom, dva put nedeljno. Jaje je kompletnija hrana nego meso, zato što cijelo pile iziđe iz njega. Razumijete? Ali zašto je bitno sad jesti životinske namirnice? Zato što postoje esencijalne aminokiseline i neesencijalne aminokiseline. Esencijalne aminokiseline su one koje ljudski organizam ne može sam da proizvede. To su esencijalne. Zato je bitno unositi životinskih namirnica, ali njih imaju mahu narkama, kao što je grašak, pasulj, onda soja. To su najveći izbori esencijalne aminokiselina, ali je to kod nas jako siromašno i ti nemaš neki proizvod da bi ti mogao da živiš na sojine pasulju. Ko će sad jesti pasulj svaki dan? To mogu jesti ja koji sam fanatik, ali ko će jesti ovako kad ne može odvojiti parče hleba, na primjer. Nećemo pričati o nemogućoj misiji.
Nego industrija nije sažela kod nas u tom svijetu. Evo moj kum Miša Lozanić kaže, u Americi kaže Slavko, kaže tu šta god hoćeš možeš da uzimaš, ima milijardu varijanti od soje, od ovoga, od onoga, kaže šta god hoćeš. Ovdje kod nas toga nema, zato što još ta svijest nije tu proradila, ali vidim da radi. Jer pre 10 godina niste mogli da vidite u prodavnici nešto da piše fit. Sad je fit jogurt, fit ovo, fit ono. I nemaju oni ni osoba koji mogu da reklamiraju to fit, nego nastane nekog čičak viška, ono, raskrećio se kao fit. E zato ja pokrećem i to s tim devojkama, to su isto kao fotomodeli, samo ovaj, treba da reklamiraju taj zdrav život. I to je neki novi brend. Ja jedini u Evropi imam agenciju za fitness modele, to ne postoji nigdje. Prvi se ja pokrenem. I sad se vratimo na tu hranu. Esencijalne aminokiseline imamo i neesencijalne. Neesencijalne se mogu stvarati, što god da pojedeš, on telo kad ostaje da fali, ono ovaj pretvara. I sad tu imamo taj leucin, izoleucin, valin, tirozin, triptofan, arginin, metionin, histidin, i još, šta sam još zaboravio, ima još dve. To su te osnovne esencijalne aminokiseline. E to moramo unijeti. I te aminokiseline nisu samo što kaže za mišiće i za bildovanje, mada su one bitne. One su bitne i za kožu, i za kosu, i za zglobove. Ako nekom opada kosa, pa mu se peruta, pa stari brže nedostatak aminokiselina. Nisu samo bitni preparate, tablete. Nisu samo bitni vitamini i minerali, bitne su i aminokiseline. Bitna je energija, bitan je izvor odakle se to sve uzima i tako dalje. I sad evo, kako bi trebao da izgleda jedan zdrav jelovnik za nekog čovjeka? Sad postoji mnogo načina, ali evo na primjer. Evo prilagođen uslovima kakvim živimo danas da bude evo čak i za one koji nemaju vremena. Uzmete blender i ko nema sokovnik i blender, taj će biti bolestan. Znači on mora da ima, ko hoće da bude zdrav, on mora imati sokovnik blender, kraj priče. To je alat za zdravlje. Uzmete lepo, da ne reklamiram. President sir, neka bude i onaj, sad ima oni ljudi koji ne mogu da jedu sire, zbog njega, ali sad da se ne vatamo, sad ovaj smije ovaj, onda bi morao da pričam 100 godina. Naprimjer, uzmemo sad president sir koji ima u sve 5% mlečne masti, to je ona svetlo-belo-plava kutica od 250 grama, ubacite u blender, i onda stavite ovaj malo onih latica od hibiskusa. Pa sameljete to u blenderu na suvo i dobijete prah. I onda to malo prosijete da bude finije, kome je dobar blender, ja, on će to sve odmah napravi brašno. I onda sipnete taj hibiskus od ozgo i stavite steviju malo da zašećerite to. Zato što u toj steviji nema kalorija, a nije hemija. Možete i sami da uzgajate u saksijici na terasi, tu steviju. Ima semena za sedite, imate stevije listi, isto slatko bogte na školiku. I to razblenderišete, dodate vode koliko je i zapremna kutijice. To je voćni jogurt, evo ja, nek probajte. Znači, nema šanse da jedan voćni jogurt bude ukusniji nego to. Ko ne voli, na primjer, ukus od hibiskusa, to više posjeća na višnju, recimo možda ubaci kakao, možda ubaci čepić ruma, znači šta god. I to je gotov obrok za 3 sekunde. Drugi obrok može da uzme, recimo, par kuvanih jaja i da uzme, na primjer, jednu papriku i može staviti to u džep i ići na posao. I nek tamo izvrne pola litra jogurta ili da uzme dve šake kikirikija ili oni semenke, ovdje se badaju u lešnici, suncokret, sve bundevino seme, jedno, dve, tri šake. I on kad dođe kući, onda može da napravi nešto inako, da ga malo se i opusti. Recimo, može da uzme crni luk, da ga malo prodinsta, stavi malo šampinjona, pa onda može i ako hoće mlevenog mesa ili ne mora, može to da pomeša i sa jajima ili s nekim povrćem, recimo. Čak što više, eto još jedan recept, može da se uzme taj president sir ili nešto i malo masniji, čak ako neće uzmeti hleb u sto, pa se ubaci kuvani brokoli, malo se razblendereše i dobije se kao lep potaž. I jako je lepo i ukusno. I za večeru može opet da uzme možda malo nekog pilećeg belog mesa. Sada ako hoće da napravi da bude malo ukusnije, može da ga izlupa čekićem, da unutra ubaci malo one rukole, da ubaci, može slobodno da ubaci malo trapis sira da bude malo ukusnije, ali neće uzimati hleb. Sad, ako neko hoće da uzima hleb, onda neka se odluči za integralni hleb, ali onda mora da bira nešto što nije masno. Onda neće moći više president sir,
nego će morat recimo na ELA sa 0% ili neki sličan tom, imam im sad opet presidenciji sa 0%, onda će koristiti to. Pa će onda moći da jede i pirina sa tim ili da recimo skuva ovaj palent, recimo voda, i tu stavi malo tog sira da bude bogatije proteinski. I onda stavi na kraju te palente, sipa dok se ne zgusne, malo posao i kraj priče. E, to je za nekog normalnog čovjeka. E sad za sportiste, njima treba više proteina. Sad će neko da pita, a gdje je tu hleb, pa Nutella? Pa vidite. Evo vam jedan primjer. Ja recimo, kad, sad kakaj meni ishrana, između ostalog, ovaj, ja pred trening pojedem baš tako nešto, zato što imam maltodekstin u toj palenti, daje mi nekako dobru energiju. I imam proteine iz tog sira, recimo. I ja onda kad treniram, ja u toku treninga popijem ovaj kombuhu. To je ona gljiva koja kad se skuva čaj, recimo stavite od zeleni čaj od hibiskusa, recimo, pa onda ubacite, to se skuva taj čaj, ubacite šećer. I stavite tu gljivu kad se ohladi, naravno, na tamno mjesto. I onda to polako, ta gljiva jede taj šećer. I onda to bude jedva slatko, ali onako ima kao šampanjac, kao da je gazirano. Prelepo osvežavajuće piće, kad staje u frižder, pogotovo sad ovim, sad kad idu ovaj letnji dan, unaprijed, daj Bože da dođe više sunce. Ovaj, to pijem u toku treninga, da bi stimulisao hormon insulin, koji će biti kao transportni hormon do, ovaj, da vata te sve proteine koje su stvarali pre obroku pred trening. I onda oni to nose u mišić, a mišić je veći zato što je krv tu došla. I sad mi ciljamo gdje će ta krv ići, zato što smo odabrali tu vežbu, a ta krv mora da bude bogata sputnicima. To znači da bude krcata sa vitaminima, mineralima, enzimima, aminokiselinama, i onda ćemo zbog toga napredovati. I onda tako raste. Da, ali ima neko kad to ne uzima, recimo nema dovoljno energije, pa će da gladuje, to šta se onda dešava, ruši kuć da bi, gradi kuć da bi je rušio. Onda padne nivo šećera u krvi, telo se brani, trošćeno malo i masno tkivo. Ali ono što je najbrže u šoku da se ovaj uradi, to je znači da će telo da preradi glutaminsku kiselinu, zato što ona najpre može da se stvori glukoza iz te aminokiseline. I šta se to, kako se to naziva, to zove u medicini katabolni proces, gde mišić jede sam sebe za energije. I onda oni kad dođu pojedu opet nešto proteinski, šta ja znam, onda se to malo regeneriše i tokom spavanja spavaju, pa se to nadograđuje, vrši se anabolni proces, i onda sutra opet to što su izgradili tokom spavanja i dobre ishrane, ruše opet. Znači, bitno je pred trening, dosta njih ne zna šta kako jedu pred trening i post trening. Pred trening, ugljeni hidrati i masti. Pardon, ugljeni hidrati i proteini. Znači, da bi se ta energija iz ugljenih hidrata trošila trenirajući, a ne da se čačka mišić, i proteini koji će se ugraditi. A onda taj šećer koji brzo ovaj šalje insulin da ga aktivira, da bi to transportovao, to je, ovaj, možda bude i med, obični med. Možda bude dekstroza, to je groženi šećer u prahu. Ili maldodekstin, ima i maldodekstin da se kupi, to je od kukuruza napravljen šećer. I onda se to malo pije, recimo za devojke predlažem da bude jedna supena kašika, to možda bude 25 grama tog šećera. Za muškarca možda bude i 35 do 50 grama ako imaju intenzivni trening. Preko toga ne predlažem, zato što se vrši veliki atak na pankreas. A što misliš o onim već gotovim proteinima, kao što ono, whey proteini, pa super proteini koji se koriste? Je li to isto hemija? Je li to treba izbjegavati? Pa vidite, dosta roditelja brane to deci, ali to je ništa drugo nego surutka u prahu iz koje je izolovana mast i laktoza. Ne mogu oni totalno laktozu izolovati, ali je uglavnom baš ono izolovana, malo neki trag ostane, ali to je to. I tu se dodaje ukusi. Međutim, problem je što ti builderi zahtevaju da to ima što više proteina, a što manje energije, da bi oni mogli držati te svoje dijete i to. I onda te velike kompanije koje to proizvode, te proteine, unutra ubacuju veštačke zasađivače. E, to je problem. Od toga strada želudac? Može da strada želudac, zato što ako se unosi u prevelikoj dozi, neko može da zove grušću ili nadimanje zbog te laktoze, ali uglavnom, znači da se biraju neki proteini, oni gledaju kao da ima što manje kao tog šećera. Kao. I u stvari, to ja i nisam za to. Baš zbog veštačkog zasađivača. Neko dobar u slobodno, ne jeftinije, ti jeftiniji čak, što imaju nekoliko gramogljenih hidrata.
Znači, to nije problem uopšte, znači nemojte se plašiti toga da to koristite. Ali ljudi, to nije ni jeftino, na primjer. I sad ljudi troše opet novac na to, a posle bacaju. Kako? Pa tako što popiju to pre trening i onda ga, to, onda ga sagore u tom treningu. A nisu uzeli taj šećer koji će spasti da se to ne sagori, nego da taj šećer sagoreva. E sad imaju oni koji idu samo sa mastima, ciljano na to, na uštrb manje mišićne mase, ali po pitanju bržeg skidanja masnog tkiva. To imaju faze. I sad se mora znati tačno u kojoj fazi, koliko treba se drži, da ne bi sad previše razgladili, među da ne budemo previše sitni, a sad ti onda vredi, moraš malo imati spopunjeniji. Sve se zavisi od nečijih ambicija. To se u stvari drugačije zove taj mast plus protein, to zove ketogena dijeta. E sad, mnogi ljudi žive na ketogenoj dijeti i po pola godine, ali to nije dobro zato što se u krvi pojavlja povećan amonijak. To dosta njih ne zna. E onda, recimo, keto dijeta nije samo ona dijeta da ubaci ugljene hidrate, znači mora bude samo protein i mast, mogu da budu i zeleniši, to što krastavac, paprika, zelena salata, kupus, to vlaknasto, vlaknastog porekla, koje će održati energiju stabilnom i neće dozvoliti da nivo šećera u krvi padne tek tako lako. Znači, mora bude samo da bi se proizvodila ta ketoza. Jer ako vi sad ustanete iz kreveta, a pre toga ste spavali 6-8 sati, vaš organizam će da troši, kako se zove, kalorije za rad organa i trošit će energiju za telesnu temperaturu. I vi kad ustanete, glikogenski depoji kao što su mišići, mozak, jetra će biti, neće biti skroz puni, nego će biti delimično ispraznjeni. E onda, recimo, kad vi pojedete, recimo, 2-3 cela jaja sa nekom salatom i to, organizam dobija impuls iz želuca da je organizam namiren. Mozak funkcioniše da je sve u redu, ali nije u redu zato što ta energija iz tog obroka dolazi tek posle 4 sata. A za to vreme se troši masno tkivo. Da bi se regulisao nivo šećera u krvi, telo mora da crpi mast. E onda tu imaju druga pomagala, kao što je L-karnitin, kao što su neki čajevi, da se to malo podstakne. I ta dijeta je jedna od najboljih dijeta, i sad ako negde vide na internetu keto dijeta, nemoj da se odmah vataju toga pošto potoju, ta keto dijeta može da se primjenjuje na ljude u zavisnosti njihovih želja, potreba i svih drugih faktora na hiljadu načina. Tako da ljudi ono što vide na internetu, oni to uzmu, shvate zdravo za gotovo ili prepišu od nekog profesionalca koji vidi, aha, on dobro izgleda, je sad ću ja tako. Ali ne znaju šta ima iza tog profesionalca, šta je sve, koji sve protokoli i preduslovi su rađeni da bi se to sad trenutno radilo. Tako da ipak savjetim da se obrate stručnjaku, nekom treneru koji ima iza sebe reference. I ne mora on da, ne mora on i da izgleda dobro. Ne mora on trenutno da izgleda samo dobro, da ali da je bar nekad u životu imao neku odličnu formu. A ako je još pobeđivao na takmičenjima, to je onda još naprednije. Znači, onda... Moram da te pitam i za toku treniranja, mnogi da bi preskočili ishranu ili uz ishranu kombinuju i, kako bih rekla, steroide. Jel to podržavaš ili smatraš da to nije? To je sad, hoću baš da kajem. I mnogo je popularan, mada je teško dostupan ovde, hormon rasta, recimo. Koji kao... Hormon rasta koristi Madonna, ona to uzme po jednu jedinicu dnevno, zato je tako nadolika. To ti je hormon za bogataže. Ali taj hormon, ako se ne zna kako se uzme, može napriti te gobe. E, vidite. Kako da počnem, da niči ego ne probudim. Dosta sportista propagiraju to. Doping sredstva, jer je to lakši način za... Ima tu i dosta stvari gde oni stvarno govore istinu i nema tu šta, mislim. Ali, propagirati to znači mora da se strogo obrati pažnja kako se to iznosi u javnost. Zato što ima dosta dece koji nisu mentalno dorasli toj informaciji i koji će da naprave problem sebi. Ne, možda čak ne po pitanju zdravlja, nego po pitanju karijere. Evo ti, na primjer, dođe sad neki gost i kaže 750 mg testosterona svakih 7 dana. To je bomba. Njemu je bomba, ali niko ne pita kako on počinje, s koliko je počinje. A onda taj neki klinac to čuje, a ne zna dalje u priču, ne zna dalje u tematiku i sad će on to uzeti, a možda je predodređen da bude neki pobednik, ne znam, ja, atleta, ono, da ga svi pamte.
I on uzme to, sproži sebi receptore i posle mu ta doza manja ne radi, mora sve više i više. I šta je dobio? Ništa nije dobio. Znači mora se... I sad ako neko ko se bavi tim fitnessom, bodybuildingom, kaže kao, znaš šta, ja to ne uzimam, znaš, da bi odvrgnuo te neke koji mogu to zlopotrebiti, ti isti profesionalci to me zameraju. Jer kažu, vidi ga što laže, lopo, pa on to koristi, a ne da kaže, pa ovo pa ono. Pa s ciljem iskusno to govori. Razumete? Znači, ako već neko hoće, to i rešio, pa je rešio. Znači, njega neće zaustaviti. On će bolje i da ode kod tog nekog, pa da ga taj posavati da se ne uništi, nego da radi na svoju ruku. Dozim ali ja predlažem da to ne treba da koristi. Jer kad se to koristi, ti ćeš napredovati. Čim to staneš, sve se izduva. I šta to njemu znači? Znači, kad neko uzima tu hemiju, on će za dva mjeseca napredovati kao ovaj što će napredovati za šest. Koji samo koristi ishranu. Da. A ovaj hoće, na primjer, da izgleda dobro za plažu i da ono da se devojka okreću za njim ili ta devojka da se momci, ono šta je znam, te u pubertetu. Ili neko da kao ono... Kao, da bude glavni da bude, leti da, na plaži. Ima neko kao da se osjeća kao da to je izgovor. Svako to radi da bi malo, znaš, privukao pažnju na sebe i da bi, ono, znaš, kao gleda sebe ugledala, u stvari gleda malo kolje kako gleda, razumije? I ovaj, i kako se zove, tako da mogu da pogreše, znaš, i bolje da treniraju pravilno i može to da se postigne, taj prirodni izgled. Šta će žensku da ona ima velike mišiće? Mislim, čast pojedincima, mislim, neko to voli pa voli i to je to, neka postigne i svaka čast ako je to neko cilj, bilo kakav postigla. Ali ta neka devojka ako treba bude žensko, treba bude ženstvena. Znači, da se zna šta je žensko, tanak struk, širi kukovi moraju biti od ramena. To je isto kao kad muškarac ima ovakve ramenca, ovakve kukove, pa to nije muškarac, brate. Razumiješ? Znači, isto i žensko, ako ima tanke kukove, a gore šira ramena, to nije, znaš. Mora biti žensko, razumiješ? E onda se tu gledaju te šupljine, ako neko ima neke mane, to se popravi. Za šest mjeseci ta devojka uz baš ono perfekt trud će postići to. Čak može i da se takmiči i da pobedi u svojoj kategoriji bez hemije. I ja sve jednu devojku koju sam spremao, bez hemije sam je spremao. I sve jedna može da mi potvrdi to. I da, naravno, pobedile. A pobedile su one koji su koristile hemiju. Znači, žensku hemija ne treba. Muškarcu se nešto posebno neće ni dogoditi ako uzme, zato što to, on već to sve u sebi ima, taj testosteron. Ali žensko, pošto kod nje je obrnut, znači mora da ima više estrogena nego testosterona, zato je žensko. Muškarac opet mora da ima više testosterona nego estrogena, zato je muško. A oba pole mora da ima oba hormona. I tako da je tome neptir. Onaj koji se takmiči, on zna da su to koristi u svim sportovima i sad... Ako nema taj neke predispozicije da će nešto pobediti, šta će mu to? Ako mu je sad to nešto od životne važnosti, šta ja znam, neka odluči, ali mora da se konsultuje s nekim koji je iskusan. Znači, ja to ne predlažem. Ali, ko hoće, bolje da se konsultuje sa stručnim licem i nijedan doktor nije stručan za to. Stručni je neki bodybuilder koji u to uzme, na primjer, 34 godina, kao što je taj Miloš Arčev. On više zna nego doktor. Sigurno će mi sad neki doktor zameriti na ovome. Ali drugačije, kažem, pročitati kako se vozi biciklo i kad dođeš do njega razlupaš se. A ovaj to vozi već. On je to i iskusio. I onda kažu, rade ispitivanje na, ne znam, na bolesnim Amerikancima koji imaju, ono, kao, istražuju da li žumance valja, ne valja. I sad nađu, na primjer, njih, ne znam ja koliko, i sad ne može neko da se odakne pače hleba. Dnevno. A ne da jede sama jaja 6 mjeseci. I on će napraviti neku studiju o tome. Pa što nije skupio te koji mogu da izdrže, na primjer, kao sam izdržao ja ili neko drugi, toliko pa da vide šta se dešava s ljudskim organizmom i onda neka pišu. Znači, te naučne istraživanje, to pola nije tačno. Slatko, moram da te pitam, pošto smo došli do kraja, da te pitam da li imaš neku poruku za gledalce Balkan Info? Naravno. Poruka je za sve gledalce da počnu da razmišljaju pozitivno i da hvataju sebe svaki dan kako govore i slušaju druge koji govore nema vremena, žurim, tajming, ono, u sporte ljudi. Ništa neće propasti. Možeš misliti imat ćeš 2000 manje novčanika, ali odošati živci, brate, za 1000 eura.
ubit ćeš nekog u saobraćajnoj nesreći. Neko će ti nešto skriviti, ti nećeš moći da to tolerišeš, nego ćeš morati da mu psuješ, onda će to ovaj zabosti šakom. Pa će onda ti njega odosti zajedno na robiju. S druge strane, ne može biznis da se pravi u napetosti. Biznis mora se pravi u sreći, u blaženstvu, u energiji, kad si ti smiren, onda se pravi najbolji rezultati. S druge strane, dosta ćete videti medija na koje sam jako kivan, znači sve je crna hronika. Nijedne lepe stvari nema. Ja, da sam predsjednik države, to sve zabranio. Znači, lepo bi rekao, vidi, za crnu hroniku 10%, za sve ove lepe stvari, za naučna istraživanja, za decu koja pobeđuju u matematici, u fizici, za neka otkrića, nešto su neko napravio, za sportiste, za ovo, za ono, 90%. A za crnu hroniku, bude li neko nešto napisao da ne smije po zakonu, gasi se firma. Gotovo. E da vidim onda. Onda isto te vesti to, sve crno bok tamo za. Pa koliko ima uspešnih ljudi, ja ne vidim ih uopšte. I onda, svaki čovek je grešan. I ja sam grešan, ali se trudim da svaki put budem bolji. I ko mi god kaže kritiku, a ja vidim da li je to srce, ali nije. Ja gledam to da polušajem se popravim. I onda vidim sebe kako sam bolji nego što sam bio prošle godine. A prošle godine sam mislio da nisam grešan. A sad vidim da sam bio, na primer. I sad... Ne treba nekom čoveku, recimo za ove sad emisiju, možda ću ja imati dosta negativnih komentara, možda ću imati neki pozitiv, ne mogu svi da me vole kao što svi ni da me ne vole. Ali treba se truditi da u čoveku vidimo pozitivne stvari. Jer svako ima i pozitivne i negativne. Ali dajte te pozitivne stvari neka isplivaju. Šta to negativno, brate? Ako već hoćeš negativno, zove me na telefon. Ima javno moj telefon. E, Slavković, pogrešio si tu emisiju, moj predlog je taj, ja ću na to sažvaćem i da vidim da sledeći put se popravim. Ali nema mi javno. Razumeš? Onda, stalno gledaju mane, svađaju se, ovaj ne zna da se kontroliše. Ima jedna anegdota, kaže, bili su magarac i vuk. Kaže, magarac, trava je, kaže, žuta, ovako što ti lud, kaže, trava je zelena. Kaže, vada ti pasaš, vada ti znaš kakva je boja trave bolje nego ja, ali ja ti kažem da je zelena. Ne, žuta, zelena, kaže, zvaćemo sad lava. Pa, neko on odluči i neki ide na robiju onaj koji je pogrešio. Kaže, može. Oni se opklade, dođe lav, kaže, viš da je zelena trava, kaže, on, magarac, žuta. Kaže, ko je u pravu? Kaže, u pravu si ti, magarče, a ova ide na robiju. Ovaj ga izreći šta ka pita, pa kaže, što me čovječe stavi, kaže, na robiju, kad si sam vidiš da je trava zelena. Kaže, znam da je trava zelena, ali ti si kriv zato što se raspravlja s magarcem. I kogod se raspravlja, neka zna da neće istrati svoje. Samo će se iznervirati, a širit će dalje u etar negativnu energiju. Ako neko hoće nešto da ima u životu, širite pozitivnu energiju. Hvalite nekog čoveka, a lično mu, ako mu želite dobro, recite mu šta smatrate da ne valja na pametan način da se ne uvredi. E onda će vas taj zavoliti. Jer šta se dešava? Ovaj ko je bolji od ovoga je ljubomoran onoga. Pa kom onda preostaje ako ga napada ovog ljubomornog, ovog uspešnijeg? Kom mu preostaje od koga će nešto naučiti? Ne može naučiti onog što je lošiji od njega. I zato svi koji su ljubomorni, oni su neuspešni ljudi. A oni koji su uspešni, nema šta da glume, već jesu uspešni. I oni su obično dobri, iskusni, mogu da daju neke savete, predloge i mislim da ljudi treba se ugledaju na to. Hvala ti, Slavko, baš je lepa poruka. Hvala i vama što ste me pozvali. Nadam se da se gledamo ubrzo ponovo. Ja bih voleo, baš mi je prijatno i eto... Da saznamo neke nove, kako da kažem, istine o ishrani, koje će nam biti sve više i više potrebnije u ovakvim vremenima. Naravno, ima puno tema koje bi mogao da pričam o tome. A posebno mi je drago što postoji jedna taka emisija na YouTube-u i kanal Balkan Info kao što ste vi, zato što tu može čovjek da kaže sve ono što misli, dok na drugim televizijama je to nemoguće, jer te preseku. Pitaju te nešto i onda kaže, dobro, što sam zvao? Spokojno se ne u kući. Jeste čuli? E, to je prednost. Dragi gledaoci, gledajte i dalje Balkan Info svakog dana i saznaćete uvek nešto novo i zanimljivo. Prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.